Drugog potoka namestili ljudi brvna. Srela se na brvnu dva jajeca. Skloni se. Viknu jedan. Skloni se ti, ja neću. Reče drugi. Da vidimo ko će se skloniti. Reče prvi i savi rogove, spreman za bitku. I drugi se isto tako naroguši. Grunuše rogovima jedan na drugoga i oba padaše u vodu. Lisica i Gavran. Gavran je negde ukrao komac i s njim u kljunu sleteo na jednu visoku granu. Lisica koja je slučajno naišla tuda, odluči da mu uzme taj komac. Zato je rekla Gavranu: Kakve divne, sjajne oči imaš, a te kako ti je prekrasan vrat. Šteta što tako lepa ptica mora uvek da ćuti, jer ne ume da peva. Gavran, koji je ovim rečima bio neobično polaskan, htjela da pokaže lisici da ume i da peva. Otvorio je kljun i graknuo. Gra. A sir mu je ispao iz kljuna i pao pravo pred lisicu. Lukava Lija, zgrabivši sir, poče slatko da se smeje. Ti možda imaš glas, ali pameti svakako nemaš. Srele se dve koze na uzanoj stazi. Iznad staze beše stena uspravna kao zidina. Ispod njih duboka provalija. Zamisleše se koze šta sada radi. Nisu se mogle okrenuti da bi se vratile dakle su krenule. Kako ćemo sad? Ne znam. Hajde ovako, ja ću da legnem, a ti pređi preko mene. Odlična ideja. Tako obe odoše žive i zdrave svojim putem. Konje i magarce, kada su jednom putem putovali, reče magarac konju: preuzmi malo od mog bremena ako hoćeš da ostanem živ. Hajde da duram. Neću. Magarac od umora pade i ugine. Gospodar tada sve natovari na konja, pa i samu magarčevu kožu. A konj stade na sav glas za pomagati. Jao, meni jadno, nešto li mi se bedno dogodilo, zato što nisam hteo preuzeti mali teret. Sada evo, nosim sve, pa i magarčevu odretnu kožu. Pa vuk iza sebe nije mogao uloviti ručka, nego se prijučak jednoj avliju koju su bila zatvorena jako. I nikako nije mogao da iskoči, nego ih je zvao: O, jagnjići, moji mladičići, neka dođe jedan od vas da mi izvadi kost što mi je zapala u grlo. Mi bismo drage volje da je avlija otvorena, nego idemo zvati čobane da nam otvore. I oni će tebi najbolje i najveštije kost izvaditi. Kornjača molila orla da je nauči da leti. Molim te, orle, nauči me da letim. Tako bih to volela. Sedi ti sa mirom i hodaj tako ponisko, kako si i dosad. Bolje će za tebe biti, zato što tvoje telo nije za visinu načinjeno. Neće li ovo ono što je za nju, nego sve dosađe moleći. Molim te, orle, molim te, nauči me da letim. Uzme je orao, podigne ju vis, pa je pusti. Ajde, leti sad. Počne ona leteti, ali kako ne valja. Padne na zemlju i sva se skruva.